Asfaltiraju se tri ulice sada u ovom kraju i bit će završene u ovom danu Studenička, Ravanička, Žička. Danas smo ovde gde se asfaltira ulica, gde ljudi i firma koja to izvodi radi u skladu sa propisima i nadam se da ćemo nastaviti tako da nas ova vanredna situacija ne spreči u tome da ono što smo ljudima rekli i što smo počeli da radimo pre ove situacije, da sve to i završimo. Naravno, zbog ovakve situacije možda to ide malo nekim sporijim tempom, ali zahvaljujući politici Aleksandra Vučića i nas sa lokalne samouprave koji smo to poštovali i pratili, naša lokalna samouprava sada može i ima dovoljno sredstava da pored toga što smo obezbedili sva moguća sredstva i za naš dom zdravlja i kupili vozilo i kupili vozila za zaposlene i obezbedili svu neophodnu, sve maske, neophodni medicinski materijal, sve je opština obezbedila, imamo sredstava da radimo i ovakve stvari. Znači, mi smo svesni toga da će ova tri meseca usporit će sve to, bit će manje prihoda u budžetu od poreza na zarade, jer je vlada izašla privrednicima u susret i neće biti u obavezi tri meseca da plaćaju porez na zarade. I to će raditi to će se podeliti u 24 rate od 1. januara naredne godine. To će biti manji prihod u našem budžetu, u našoj lokalnoj samoupravi za nekih 60 miliona. Ali sredstava imamo u budžetu, imat ćemo sredstava da normalno funkcionišemo, da imaju za plate svih zaposlenih, za sve ono što nam je potrebno, za medicinske radnike, za svu zaštitu našeg građanstva. Tako da samo trebamo da poštujemo ono što kažu naši državni organi, ono što kažu lekari i struka, i mislim da neće biti problema na teritoriji opštine Velika Plana. To je deo onoga o čemu smo ranije pričali. Naime, ulice Studenička, Žička, Ravanička su bio deo plana prve mesne zajednice u dogovoru sa opštinom Velika Plana. Ta investicija evo sad se realizuje. Ja sam ovde malo i u dvostrugoj ulozi, pošto sam i kao stručno lice inženjer i kao, da tako kažem, predsednik prve mesne zajednice, ali pre svega hvala opštinskim čelnicima zato što su razumeli da ovo treba da guramo dalje u ovoj godini i bez obzira na ovu situaciju, vidite, mi radimo dalje, znači realizujemo ono što smo ranije dogovarali, tako da moram da kažem da neke stvari su se malo usporile iz objektivnih razloga, jer moramo da čuvamo i ljude i izvođače radova i tako dalje, trudimo se da se primenjuju sve mere bezbednosti, tako da evo danas ja mislim da će ljudi iz ovog kraja biti jako srećni i zadovoljni.